obeležio je život Knjaževca u dugom periodu i pamtit ćemo ga po dobrim stvarima koje je uradio za ovaj grad i ljude u njemu, kazao je na komemoraciji povodom smrti Jovana Isakova Milan Đokić, predsednik opštine. Joca je kao čovek koji je vodio ovu opštinu imao toliko mnogo ideja koje je neke realizovao sam, a neke ostavio nama kao svetionike koji obeležavaju put kojim se krećemo i kojim će Knjaževac da se kreće u generacijama i generacijama ispred. Njegova vizija Knjaževca, lepog, nasmejanog grada u kome žive srećni ljudi, će da bude zadatak za sve nas i za sve one koji će posle nas doći. Njegova beskonačna energija, ljubav, kad god je govorio o Knjaževcu, kad god je veličao Knjaževac sa kim god sedeli i sa kim god on sedeo, je nešto što je postulat toga kako čovek treba da voli grad u kome živi. Jovan Isakov je bio čovek koji je svakako obeležio ne jednu generaciju, nego čovek koji je obeležio dug period u Knjaževcu i čovek koga treba pamtiti po mnogim dobrim stvarima koje je uradio. I ja sam siguran da nas naši oca sada u društvu i Vranjca i Milana Vuminovića i Gige i svih njegovih drugara koji su sa one strane da nas i sad gledaju, i jedina naša prednost u odnosu na njih je što će nas, siguran sam, kad dođe naš trenutak, oni sačekati tamo. U prisustvu porodice i prijatelja od oca Isakova oprostili su se i Ljubinko Živković u ime udruženja proizvođača vina i rakija i Vlada Radovanović u ime udruženja privrednika, ističući u prvi plan njegovu beskonačnu energiju i želju da Knjaževac učini boljim mestom za život. Svi vi koji ste tu prisutni, svako ima svoju priču o tome kako je doživeo i ocu. Naše prisustvo upravo i govori tim. Naša psihologija i samim pogledom sada kad gledamo i kad gledate ovde u očima, svi znamo ili ja govorim u svoje ime, ali osjećam i da vi to znate, šta nam sada misli naši oca. Šta bi nam rekao? Evo ovaj osmeh, koliko govori, koliko je to dubina onog čoveka. Svaki grad i svaka opština ima svoju atmosferu, ima svoje neke ljude koji su izvor te energije koja se kreira, koja nalazi plodno tle i koja opredeljuje, određuje život u jednoj lokalnoj zajednici. Mislim da nije neskromno da kažem da je jedan od izvora, možda ne jedini, ali najveći u proteklim decenijama izvora te pozitivne energije koja je našla tlo u ovom našem gradu i koja živi, bio upravo i oca. I nekako mi se sada čini da kada se ovo dogodilo, čitav taj izvor je svojih ovih godina prerastao u jedan oblak nad ovim gradom. Jovan Isakov sahranjen je na zapadnom groblju u Knjaževcu.